predstavnici medija. Današnja vanredna konferencija za medije održava se povodom zatečenog stanja u opštinskoj upravi Topole, povodom aktuelne situacije i daljih koraka za rad opštine. Reč ima predsednik opštine Topole, gospodin Igor Petrović. Zahvaljujem se. Kao što je i objašnjeno, dakle, pregled obaveza kratkoročnih i dugoročnih, stanje na dan 19. avgust 2020. godine. To je pre svega tema obraćanja da bi javnost Topole i generalno javnost imala uvid u ono što je zatečeno stanje što se tiče budžeta opštine Topola i izazovi koji su pred lokalnim rukovodstvom novim, ali i pred građanima opštine Topola. Na 19.8. što se tiče kratkoročnih i dugoročnih obaveza, situacija je sledeća. Zatekli smo obaveze prema dobavljačima u opštinske uprave opštine Topola preko 1,5 miliona dinara, obaveze prema indirektnim korisnicima 300.000 dinara, obaveze prema ostalim korisnicima 380.000 dinara. Te obaveze su za ovih 20 i nekoliko dana, odnosno u ovih skoro mesec dana koji su od tada prošli, izmirene. Što se tiče daljih kratkoročnih i dugoročnih obaveza, imamo obaveze po osnovu dugoročnog kredita koji započinju ove godine i gde će prva rata dospeti u decembru 2020. godine i za to naravno imamo sredstva, tako da ćemo krenuti otplatu tog za sada kredita koji je imao grejs period od godinu dana. Što se tiče obaveze za asfaltiranje puteva i ulica, obavezu imamo od skoro, fali nekih 70.000, 12 miliona dinara. Te obaveze su planirane za 2021. godinu, zato što je prethodno rukovodstvo asfaltiralo u izbornoj godini određeni broj kilometara i putnih pravaca, a predvidelo ugovorom da pola tog iznosa plati 2020. a drugu polovinu 2021. godine. Mi smo rebalansom predvideli da ove godine platimo 6 miliona dinara od tih 12 miliona dinara nepunih, ali verujem, s obzirom na način kakav prilazimo opštinskoj upravi i samom opštinskom budžetu, da ćemo biti u prilici da rebalansom u decembru mesecu obezbedimo i ostatak od 5 i nešto miliona dinara, tako da nećemo preneti obavezu za putne pravce koji su asfaltirani u 2021. godini. Što se tiče daljih obaveza, to je 7 miliona i 200.000 dinara za izgradnju fiskulturne sale u osnovnoj školi Živko Tomić i rebalansom takođe je predviđeno da ćemo i tu kratkoročnu obavezu u ovoj godini u potpunosti izmiriti. Takođe imamo jednu obavezu koju ćemo u ovoj godini ispoštovati, ali i u sledećih 10 godina, a to je obaveza po ugovoru o javnom privatnom partnerstvu, tiče se održavanje javnog osvetljenja. To samo održavanje svake godine građane opštine Topola košta 11 miliona dinara i tako će biti u narednih 10 još godina. Isplatili smo 21 ratu do sad, ostaje još 39 rata. Što se tiče štetnosti takvog ugovora, o tome ću vam govoriti nešto kasnije, jer on je možda ispunio uslov jedan tog samog partnerstva, možda taj ekološki deo ili uštedu kroz to, ali finansijski je izuzetno nepovoljan što se tiče opštine Topola. Potencijalne sporne obaveze gde je opština Topola i budžet izuzetno ugrožen jeste od presuda koje očekujemo da će se desiti u veoma skorom periodu. Već sutra ćemo znati kakva će biti presuda po predmetu, da vas sada ne opterećujem koji već broj,
naknada nematerijalne štete 4,5 miliona dinara od strane porodice Aleksić iz Blaznave prema opštini Topola. Takođe, ono što je zabrinjavajuće jeste i dva predmeta zbog raskida ugovora o izgradnji reciklažnog centra u Topoli. Jedan je na 12 miliona i 900 hiljada dinara, drugi je na 1 milion i skoro 300 hiljada dinara. Oba ta postupka su vrednosti 14 miliona i 200 hiljada dinara, prvostepeno smo izgubili, sada je trenutno na drugostepenom, odnosno na apelaciji, i s obzirom na sam tok postupka postoji izuzetno opravdana sumnja da će biti presuđen po tužbi tužioca, odnosno da će opština Topola izgubiti taj spor. Sledeći spor koji je Topola izgubila, a koji dolazi na naplatu u 21. godini, jeste naknada za oduzetu nepokretnost, malo više od 600.000 dinara, i on će u određenom periodu biti nadomešten kao što stoji u samoj toj presudi. Ti sporovi su u vrednosti od skoro 20 miliona dinara. Međutim, ne završava se tu. Ukoliko ta i drugostepena presuda bude nepovoljna po opštinu Topola, nastavit će se ispred Privrednog suda postupak tog konzorcijuma koji traži odštetu od 4 miliona i 59 hiljada evra. 4 miliona 59.000 evra za nadoknadu izgubljene štete, pričinjene štete, jer ću vas podsjetiti da je opština Topola jednostrano raskinula ugovor sa kompanijom kojoj je poverena izgradnja i održavanje reciklažnog centra u Topoli. Sa tim iznosima ukupna zaduženja budžeta opštine Topola na dan 19.8. su 645 miliona i 280 hiljada dinara. Kratkoročna, dugoročna i naravno ovo što ga zovemo ili što jesu potencijalne sporne obaveze. Još jedan put, 645 miliona 280 hiljada dinara. Kada govorimo o svemu tome, preuzimamo dug Doma zdravlja koji po zakonu definiše da ga moramo isplatiti do 31.12.2021. godine, a trenutno taj dug u Domu zdravlja je u iznosu od 16 miliona i 550 hiljada dinara. Šta je problematično u ovom dugu? Jeste 6 miliona i 200 hiljada. To su obaveze po osnovu rashoda za zaposlene. U tom smislu imamo jedan podatak koliko se u samom domu zdravlja nedomaćinski poslovalo, jeste da sam direktor doma zdravlja potražuje 2,5 miliona kao razliku plate iz sopstvenih sredstava. Pazite, plata iz sobstvenih sredstava. Ovo je zaista primer nedomaćinskog poslovanja i ovde pozivam sada javno inspekciju Ministarstva zdravlja da malo istraži tu mogućnost koju za sebe i za ostale potražuje Dom zdravlje u vrednosti od 6 miliona i 200.000 dinara. Sa tim dugom Doma zdravlja od 16 miliona i 552 hiljade dinara, ukupno zaduženje budžeta opštine Topola je 661 milion i skoro 900 hiljada dinara, ili vam 5 miliona 656 hiljada evra. 5 miliona 656 hiljada evra. Čitav jedan budžet opštine Topola imamo kroz kratkoročne, dugoročne obaveze i potencijalne sporne obaveze. I to je sve u dinar preračunato, zahvaljujući ažurnosti našeg odeljenja za
budžet i trezor. Još jedan put ponavljam, 661 milion i 830 hiljada dinara ili vam 5 miliona 656 hiljada evra. Kada sam govorio o javnom privatnom partnerstvu i ekonomskoj opravdanosti održavanja i izmirivanja te javne rasvete i generalno električne energije, govorimo o projektu, odnosno o javnom privatnom partnerstvu koji je zaključen 2015. godine na 15 godina, gde opština svake godine od tih 15 godina isplaćuje 11 miliona dinara samo na to što je onaj ko je dobio posao, odnosno tačnije podizvođač, skinuo i zamenio kompletnu uličnu postojeću rasvetu i stavio je novu, znači ove živine natrijumske svetiljke su skinute, postavljene su određene nove sijalice kroz to javno-privatno partnerstvo. Pravdanje potrebe za tim javnim privatnim partnerstvom je bila da se trenutno zaduženje ili plaćanje ulične rasvete i električne energije smanji. U 2014. na godišnjem nivou je to bilo ukupno 11 miliona i skoro 900 hiljada dinara. 2015. kada je došlo do javnog privatnog partnerstva, taj godišnji račun je bio nešto veći na 12 miliona i 400, pa onda se penje sledeće godine na 14 miliona i 800, pa ide na 16 miliona, pa 19. je 18 miliona i 800, a projekcija za ovu godinu je da neće biti manji od 20 miliona dinara godišnje. Ali to nije samo 20 miliona, tu dodajte i plus 11. Znači, građane opštine Topola košta održavanje javne rasvete i plaćanje električne energije 31 milion dinara. A počeli smo sa 14 miliona, sa nepunih 12 miliona, uz dovođenje javnog privatnog partnerstva da se to čak uštedi, a dobili smo ovo što smo dobili. Ekonomska isplativost i opravdanost i ekonomski cilj javnog privatnog partnerstva je ovom prilikom zaista razobličen, odnosno pokazatelj je da ga nema. Već imamo umesto nepunih 12 miliona svake godine 31 milion i bit će sigurno i veći. Što se tiče doma zdravlja, već sam vas upoznao šta je struktura duga doma zdravlja koji se prenosi na budžet opštine Topola. Kako se opština Topola ophodila prema investicijama u prethodnom periodu, pokazat ću vam i kroz primer, možete slobodno pustiti slajdove, odnosa prema do tada indirektnom korisniku u javnoj ustanovi fudbalski klub Karađorđe, a od 2016. godine privrednom društvu Karađorđe. Pazite, privredno društvo koje mora da postane društvo koje je spremno da se bori na tržištu. Ovo su slike trenutnog, fotografije od juče snimljene, trenutnog stanja u fudbalskom klubu Karađorđe u Topoli, a reći ću vam podatak da je opština Topola i da su građani opštine Topola u prethodnih 10 godina izdvojili kroz budžet ravno, fali malo, milion evra za ovo što vidite. Milion evra. Tačna cifra je 113 miliona 170 hiljada 487 dinara i 65 para. Gde je milion evra? Jer ovo? Gde, koji je rang takmičenja? Jer ovo? Ko je preuzeo odgovornost za ovo? E pa to neće moći tako. I ne samo za Karađorđe, nego generalno više neće. Pogledajte, stadion, tribine, bezbedne.
Mi nemamo prihodna sredstva u tom preduzeću. Nemamo. Imamo samo rashode. Nemamo izveštaj o tome prodatim ulaznicama, od članarina, od iznajmljivanja balon sale. Ne znam da li je prošlo, vidjet ćete i na što nam liči balon sale i konstrukcija te balon sale. Balon sale koje nema ni upotrebnu dozvolu. Ali smo rebalansom uspeli pronaći sredstva da do kraja godine pokrijemo, da ne bi još gora situacija bila i da ne bi svi sportski radnici koji prođu kroz Topolu, prvo što ugledaju zbog te masovnosti konstrukcije, vide jedan skelet i ljušturu kao određene ribe koja visi u Topoli i onda se ponaša. I to je druga zamena te konstrukcije balon sale. Sramota. Milion evra građani Topole su uložili u poslednjih 10 godina u fudbalski klub Karađorđe, a dobili su ruševine. To je odnos. I ako znamo za taj odnos, i ako kroz taj odnos gledate, uopšte nije ni slučajno što smo trenutno u kratkoročnim i dugoročnim obavezama i potencijalnim spornim obavezama na visini od jednog godišnjeg budžeta opštine Topola, a te obaveze su, još jedan put, 5.656.000 evra. I mi ćemo se s tim izboriti, jer smo mi oni koji su izabrani od građana Topole da rešavaju te, takve i sve druge probleme. Ispitaćemo dug doma zdravlja. Ispitaćemo odnos prema fudbalskom klubu Karađorđe, odnosno pre toga indirektnom korisniku, javnoj ustanovi, a onda i ovom privrednom društvu, kakva je situacija sad. Ispitaćemo sve ono što možemo da ispitamo i naša je obaveza da u narednih 4 godine smanjimo kratkoročna i dugoročna zaduženja opštine Topola sa ovih 5.656.000 evra. Po tome ćemo biti ili uspešni, ili nećemo biti uspešni. Neko kaže, ostavio sam vam 51 milion dinara tekuća situacija, saldo budžeta. I po tome mi mislimo da je to uspešno vođenje opštine. Nije, to je tekuće. Ovo su dugoročne i kratkoročne obaveze opštine Topola. Mi sada imamo 50, na današnji dan imamo 57 miliona dinara, ali smo isplatili sve plate u javnoj upravi za tih mesec dana, ali smo ovih 2 miliona dinara, ovih obaveza kratkoročnih nasleđenih u potpunosti izmirili, ali smo sada predložili rebalans budžeta koji će skinuti ogromna kratkoročna i dugoročna obaveze, ne samo iz ove godine, nego čak i sledeće godine, jer to može i znamo i hoćemo. I zato smo izabrani. Neću vam govoriti o problemima kojima smo se susreli od prvog dana, od već 20. avgusta. Javni prevoznik, autobuski Janjušević, želi da raskine ugovor. Odjedan put održavanje grobalja ne funkcioniše, a ono ne funkcioniše ne od početka našeg mandata, nego već par meseci pre. Odjedan put odvoženje smeća iz seoskih sredina ne funkcioniše. Odjedan put preškolsko nema kapacitete za decu i nema kuhinju za decu. Odjedan put. Kao da je za ta 2 dana odjedan put su nastali ti problemi. I vi ih rešavajte. Mi se ne žalimo. Mi ne opterećujemo bivšu vlast. I ne optužujemo i ne prebacujemo odgovornost na njih. Mi rešavamo probleme. I rešavat ćemo ih. Neke smo rešili. Neke ćemo rešiti. U rebalansu budžeta koji nam sledi, a sutra je sednica skupštinska gde će rebalans budžeta biti jedna od najvažnijih tačaka dnevnog reda, smo predvideli da rashodna strana budžeta bude opredeljena tako da lokalna izdvajanja za plate svih zaposlenih, direktnih, indirektnih korisnika kao u svakoj opštini u Srbiji bude na prvom mestu po visini, to je svuda. Ali na drugom mestu rashoda u budžetu je preškolska ustanova.
pre puteva, pre svega, preškolska ustanova. Rebalansom ćemo završiti objekat zabavišta, rebalansom ćemo krenuti u dalje investicije, budžetom za 2021. ćemo nastaviti i srediti u zabavištu i krovnu konstrukciju, naći ćemo sredstva, naći ćemo modele i za sledeće 2 do 3 godine srediti preškolsku i vrtić i zabavištu i po seoskim sredinama, da se više ne vraćamo investiciono u preškolsko, nego da ga samo održavamo sledećih 20 godina. Krećemo od najmlađih. 95 miliona dinara izdvajanje za preškolsko. Drugi program po visini rashoda u planiranom rebalansu budžeta. Pričamo o deci, ne pričamo. Evo, pokazujemo. Nama su deca najbitnije. Preškolci. Sada. A onda i osnovci, i srednjoškolci. Ali ne samo preškolsko da ćemo se baviti što se tiče investicionih radova. Gledat ćemo i sadržaj i program za preškolce, za najmlađe, i sportski program, i obrazovni program, i kulturni program, i turistički program. Mi moramo da se posvetimo najmlađima u Topoli u ovom trenutku. Od njih da krenemo i da im omogućimo i olakšamo život u Topoli. Što se tiče tih podataka, gledao sam da budem što kraćim, prezentovao ono što je pre svega odeljenje za budžet i finansije sve lepo u jednom periodu prikupio, sabrali smo te dugoročne, kratkoročne obaveze, potencijalne i sporne, i prezentovali vam kakva je situacija sa budžetom Topola sa te strane i tog aspekta, kako bi javnost Topole bila upoznata. Ako imate pitanja, izvolite, stojim na raspolaganju. Izvolite. Taj problem je, da kažemo, rešen tako što on ima otkazni rok od 4 meseca i on ga mora poštovati. U tom otkaznom roku važe sva pravila iz ugovora koje je već prihvatio od 2016. godine i tu imamo određenih poteškoća i problema koje rešavamo zajedno i sa prevoznikom ili uz pomoć naše inspekcije. I već smo obavili razgovor sa ljudima i sa rukovodiocima Beogradske Laste, koja ima želju da po prvi put dođe kao prevoznik u Topolu. Da li će imati još zainteresovanih, vidjet ćemo, jer sada ponovo ulazimo u proceduru na osnovu dobijene saglasnosti Ministarstva finansija oko novog izbora javnog prevoznika što se tiče opštine Topola, i taj ugovor će biti na 5 godina. Verujem da će to biti najkvalitetniji prevoznik u ovoj zemlji, a to je Lasta. Verujem da ćemo za to vreme, tih 2 do 3 meseca, kada ćemo definitivno rešiti to pitanje, mi dobro sagledati u opštinskoj upravi realne potrebe, mogućnosti, linije, polaske, dolaske, da li mogu i zaposleni uzimati mesečnu kartu. Tu ćemo posebnu pažnju u budžetu, kada govorim malo pre o preškolskom i generalno o deci, posvetiti i tome da do sada opština je plaćala 100% prevoz učenicima osnovne škole putnicima i samo u visini od 50% onima koji izraze želju, odnosno i socijalne kategorije, a to bude 50 učenika srednje škole u visini od 50%. Naša projekcija će biti da 2021. godine platimo 100% osnovcima i 100% srednjoškolcima. I ne iz socijalno ugroženih, nego svim putnicima osnovnog i srednjeg obrazovanja. Tako da verujem da će Lasta imati na taj način veći broj putnika ili taj novi prevoznik koji god da dođe i ispuni uslove i sa kojim potpišemo ugovor, i da će imati veći broj putnika, da ćemo imati bolje, kvalitetnije, sređenije linije
i da ćemo imati tačno vreme u minut ispoštovan polazak, dolazak, odlazak i da će zajedno sa onim što Lasta ima, a to su međumesne linije, napokon povezati Topolu da više ne budemo u situaciji da nemamo ni jedan autobus na relaciji Topola-Aranđelovacu kao što je to bilo u proteklih 3 meseca i tako dalje. A da ne pričamo o drugim mestima. Znači, kada rešimo i taj problem sa prevoznikom, bit će rešen i više se ne vraćamo na njega. I to je princip i način gledanja na situaciju i na probleme kakav želimo u opštini Topola. Koje možemo da se osnivača opština Topola i šta će sa tim prirodnim društvom, da li opština ima veze sad sa prirodnim društvom, kada će osnivačka? Pa predsednik opštine je po funkciji predsednik skupštine privrednog društva. Skupština privrednog društva ima jednog člana, predsednika opštine. To je ono kako je zatečena situacija. Ne znam šta treba raditi. Da li treba zaboraviti na 100 miliona što smo dali, a dobili krš, dobili sramotu, ili trebamo uložiti još 100 miliona i dobiti ono što treba da dobijemo. Gradski stadion, jedan fudbalski klub reprezentativan, pošto je taj fudbalski klub prošle godine proslavio 100 godina postojanja. Ali nećemo uložiti 100 miliona kao što su već jednom uložene 100 miliona, nego ćemo promeniti način rada i delovanja, a ta promena će biti i ogledat će se u odgovornosti. Svako želi da bude direktor. Svako želi tu satisfakciju i novčanu i ugled u društvu, ugled u sportu, a svi zaboravili da ona nosi i odgovornost. Preuzmite odgovornost za ovo. Ko će da preuzme odgovornost za ovo što smo videli? I za situaciju koja je. Niko se dobrovoljno neće javiti. E, ta odgovornost će biti odgovornost koja će se tražiti ne od direktora tog društva Karadžić, nego svih direktora javnih ustanova, ili za sada jedinog javnog preduzeća u Topoli, ali i svih radnika. Odgovornost na prvom mestu i jedan drugačiji odnos prema investiciji. To je ono što je najvažnije. Imali smo juče jednu situaciju što se tiče Doma zdravlja gde je naša inspekcija, moram da pohvalim, odlično reagovala jer je primenila zakon. Imali smo jednu juče grupu ljudi koja se pojavila u Domu zdravlja sa određenim teškim mašinama i izvršila je određene radove koji su morali ne da budu prijavljeni, nego za to su morali da imaju makar privremenu dozvolu, za privremenu dozvolu i morali su da obaveste građevinsku inspekciju i morali su da zaštite to gradilište. Ništa od toga nisu ispoštovali i naša inspekcija je naložila obustavljanje radova i danas, ja mislim da je već inspektorka i poslala, uputila krivičnu prijavu. Dakle, mi to nećemo da tolerišemo. Ma koliko neko imao novca, ma koliko to bilo tako kako misli, zakon mora da se poštuje. To će isto važiti i za samu zgradu Doma zdravlja, jer ste imali jednu veoma interesantnu situaciju oko samog tog Doma zdravlja. Prethodno rukovodstvo je prodalo najvredniji plac u Topoli za određenu cifru od nekoliko desetina miliona dinara da bi sredila tu novu zgradu. To je bilo nedovoljno. Uzeli smo kredit da bi sredili tu zgradu. Tu zgradu i zemljište prenećemo Republici, a od Doma zdravlja uzeti i minus od 16 miliona dinara. I gde je tu opravdanost? Gde je tu rezon? Građani Topole to su uradili. I mi ćemo u rebalansu imati još 13 miliona dinara ulaganja u tu istu zgradu. I novu zgradu i zgrade ove dve gde je dečije i iza medicina rada. Uvešćemo gas,
i izmestit ćemo kompletnu fekalnu kanalizaciju sa tog mesta. To je 13 miliona dinara. Opština Topola je samo u periodu od 2018. do 2019. uložila oko 90 miliona dinara građani opštine Topola. To su, ljudi, ogromne cifre. Ozbiljne, ogromne cifre. A opet, sa pravom možete da pitate, a gde je opravdanost tolikog izdvajanja? Ili da pitate gde je korist? Jer niste taj novac usmerili u dom zdravlja da zaposlite nove kadrove, nove ljude, da povratite službe koje zadnjih 10 godina gubimo i da onda kažete da, ali evo, mi smo taj novac, tih možda 100, 150 miliona dinara uložili u bolju preventivu i zaštitu građana, nego ste uložili u objekte, u zgrade koji je odoše prema Republici. Novcem je građana opštine Topola. Za to vreme Aranđelovac gradi ono odeljenje prvo, palijativno kako se zove, dodaju nov sprat u zgradi bolnice, to košta 1 milion evra, gde će građani Topole da se leče, a Topola učestvuje sa 0 dinara. Čak opštinsko veće odbija zahtev da pomogne u sređivanju finansijski bolnice. Vi imate preventivu u Topoli, sledeća adresa za građane Topole je bolnica, tu treba da se leči. Da ne pričam o tome, o tom odnosu, kako ga je neko video i kroz određene izjave, da li bi se lečio ili ne u toj bolnici. To je sramota i s tim mora da se stane. I sa takvim odnosom mora da se prekine. Sa novcem građana Topole, sa milion, sa dinar, sa 100 miliona, sa 1 milion evra, ne sme više ovako da se raspolaže i da se usmerava. I da niko ne preuzme odgovornost. Generalno. Tako da ćemo i samu odluku oko preseljenja, oko upotrebe, oko svega onoga, a tiče se i doma zdravlja, doneti ne ličnom željom, ne političkom željom, nego realnom procenom, realnim potrebama građana Topola. Što se tiče etno sajma, on je planirano da se održi 21. 21. je dan opštine Topola, slava opštine Topola, slava crkvene opštine Topola, i to je jedan događaj koji će se odigrati ili obeležiti, desiti u prepodnevnim časovima. Što se tiče etno sajma, realizacija tog sajma podržana je od Ministarstva za državnu i lokalnu samoupravu, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Etno sajam će se organizovati na prostoru Karađorđevog grada, odnosno Konaka, uz sve mere koje su preporuka kriznog štaba Vlade Republike Srbije. To je kulturni događaj, pre svega, i tu važe one preporuke samo kriznog štaba, do 500 ljudi bez saglasnosti, preko 500 ljudi uz saglasnost, a pošto je ono i fizički odvojeno ogradom i lako za kontrolisanje broja posetilaca i broja ljudi na samom tom kulturnom događaju, sve ćemo preduzeti da ne bude više od 500 posetilaca u bilo kom trenutku, i tu krunu ćemo završiti tog dana koncertom Ane Bekute, takođe uz sve mere kakve su naravno propisane i prepisane. Što se tiče oplenačke berbe, doneli smo odluku i u tom pravcu naravno idemo, da se berba održi. Kao što smo rekli da glavni program 21. je dan opštine, crkvena i slava i opštinska slava i etno sajam, a to je za malu gospodinu kada se održavao taj čuveni vašar u Topoli, o kojem je čak i Dobrica Erić pisao i po kom je Dobrica Erić i napisao svoju knjigu, neće biti održan kao vašar. Kada kažem bit će održana oplenačka berba, bit će održana, ali ne vašar. Neće biti tezgi, nema šatri, nema koncerata, ali ima kulturnog sadržaja. I to će biti održano u subotu, 10. oktobra. Sadržaće pre svega izložbu poljoprivrednu, ocenjivanje vina i rakija,
Sadržat će takođe prijem u Kraljevskom podrumu zadužbine Kralja Petra I, gde će mu upriličiti izložbu radova sa ovogodišnje slikarske kolonije. Zatim ćemo od hotela na Oplencu imati defile učesnika Sabora izvornog narodnog stvaralaštva, trubača i svih posetilaca i onih koji su gosti. Tog dana u Topoli zajednički odlazimo u taj čuveni saborski defile do takođe Karađorđevog grada, gde ćemo podići i saborsku zastavu i zastavu oplenačke berbe i održati taj program i Sabor izvornog narodnog stvaralaštva i sa tom igrom, pesmom završiti taj dan. Tako da ćemo berbu održati, da će biti posvećen, pre svega, berba će biti posvećena kulturi i sam slogan oplenačke berbe će biti i COVID je lakši sa kulturom. Tako da će tu mere zaštite, preventive, biti kao i mere koje su na snazi po preporuci kriznog štaba, a to je za organizovanje do 500 ljudi i takođe ćemo pratiti i taj broj.